Sokerbet kupu prijateljstva u okviru grupe A Crvena zvezda Sloboda Tuzla 0-0. Sa nama je Gradimir Crnogorac, trener futbolera Slobode. Čestitke, dobra utakmica. Mislim da ste zadovoljni nego juče, bez obzira što vam ovaj bod zapravo. Naravno da sam zadovoljan. Nadam da će sve kocki sve. Hvala vašim gledalcima, hvala organizatorima i sve najviše. Hvala lepo, srećan.